Kako da slušaoci znaju da je ono što ćete nam ispričati legitimno? Sa mnom je razgovarala boulderska policija, oni znaju ko sam. Moje ime se također pojavlja u turističkom vodiču za obilazak kuća koje je izdalo Bouldersko istorijsko društvo tokom Božića 1994. pod počasnim spomenom. Moje ime je tamo. Uzeli su vam otisak dlana? Da, boulderska policija ima otisak mog dlana. Imala sam ključ od kuće Remzijevih, više od 2 godine i zvali su svakoga od nas koji je ikada imao ključ. Da li ste dali vlas i kose i odradili sve te stvari? Ne, nisu mi tražili ni kosu, ni rukopis, iako bih to rado dala. Ko je razgovarao sa vama iz boulderske policije? Detektivka Jane Harmer. Razgovarali ste sa nama o tome ko ste u smislu legitimnosti onoga što govorite i opet moramo biti oprezni i nećemo koristiti vaše ime. Kada ste prvi put upoznali Johna i Patsy Ramsey? Zapravo ja sam upoznala Patsy prije nego što sam upoznala Johna. Nemam to tačno u evidenciji, ali bilo je negde u martu 1993. godine. Angažovala me je dadilja. Zvala se Susan. Bila je moja prijateljica koja je radila kod njih i nije uspevala sve da postigne. Osoba koju su imali pre mene otišla je iz nekog razloga. Prvo, nije htjela da skuplja igračke, što je bio veliki deo tog posla, i zato me je Susan pitala kao prijateljicu da li bih došla da joj pomognem. Jer sam honorarno radila po kućama i bila sam zaposlena u Kmartu na pola radnog vremena. Imala sam i mali biznis sa strane. I tako me je zamolila da dođem i da joj pomognem. Patsy je u to vrijeme bila van grada i ja sam je zapravo srela tek oko mjesec dana kasnije. Upoznala sam Nedru pre nego što sam upoznala Patsy, a onda sam upoznala Johna. Ne sjećam se tačno trenutka kada sam upoznala Johna. U jednom trenutku je ušao kroz kuhinju i mi smo se predstavili jedno drugom. Zašto ste napustili svoj posao u Kmartu? Pa bilo je previše posla, a za dobar deo toga nisam bila plaćena. Pa onda raspored smena i radno vrijeme je bilo 6 sati, minimalac, obično su mi plaćali $50. Mogla sam da zaradim više novca radeći za 2 ljudi nego samo za njih. Koliko dugo ste radili za Johna i Patsy Ramsey? Otprilike 2,5 godine. Otišla sam 4. septembra 1995. godine. Kontaktirali ste me nakon što vas je kontaktirala boulderska policija. Razgovarali ste sa njima, sada je prošlo 20 mjeseci. Zašto ste me pozvali? Zašto ste želeli ovaj intervju? Kao prvo, stalno slušam mnogo nekih netačnih pojedinosti, zabluda koje bih želela da razjasnim. Drugo, meni lično je bilo veoma teško da gledam kako Ramseyevi idu na nacionalnu televiziju, kako otvoreno lažu i ne dozvoljavaju da se bilo ko izjasni kako bi im se suprotstavio. Dajte nam neki primjer. Pa, na primjer, kada John Ramsey kaže pred kamerom: nisam znao da je John Benet patila od noćnog mokrenja, odnosno ne toliko. Znate kako, slučajno sam bila svedok kad sam jednom došla u ponedjeljak ujutru da je on otišao gore, one piškile u krevet i rekao je: možete li da joj promenite posteljinu na krevetu? Opet je mokra. Ono što mi se čini čudnim, poznavala sam je između njene 2. i 4. godine. Za to vrijeme je imala problem sa noćnim mokrenjem, ali to nije bilo hronično. Dešavalo se s vremena na vreme. Kao prvo, mislim da deca od 2,5 godine uvek to rade, dešava se slučajno. Ali kod John Benet je to postajalo sve gore i gore. Mislim da bi dete od 6 godina trebalo da manje piški u krevet nego dete od 2 ili 4 godine. U to vrijeme nisu postojali gumeni čaršavi na njenom krevetu koji bi zadržavali tečnost, ako razumete. Ali i ona i Burke su piškili u krevet. Burke je imao 7 godina i također je patio od noćnog mokrenja. U to vrijeme nisam mislila da je to čudno, jer se ponekad javlja kao nasledno u nekoj porodici i češće kod dečaka, a i roditelji su im bili lenji. Da li je tačno da znate nešto o njenom mokrenju u krevet pre njene smrti? Pre njene smrti? Pa radila je to čitave 2,5 godine koliko sam ja radila tamo. Da li imate saznanja o njenom mokrenju u krevet neposredno pre njene smrti, možda za vikend pre njene smrti? Ne. Rekli ste mi u drugom razgovoru, ne želim da vam stavljam reči u usta, da se John Benet odvikla od flašice prilično kasno. Bila je u vrtiću, imala je oko 3,5 ili 4 godine i Susan, dadilja, pokušavala je da je odvikne od flašice. Tog avgusta je napunila 4 godine i u toku leta se prilično radilo po tom pitanju,
Susan je pretila da će reći njenim drugaricama iz vrtića da još uvek koristi flašicu kako bi je naterala da prestane, zato što je bila previše stara da je koristi. I John Benet nije dobro spavala. A John je bio strašno frustriran oko toga jer je pokušavao da je uspava i nije išlo i onda bi je stavio u krevet uz flašicu mleka i pustio video. Pričali ste mi o tome kako je John Ramsey jednom došao i isključio usisivač dok ste čistili kuću. Ispričajte publici tu priču. Pre svega moram da se osvrnem na ono najbitnije. Petsin glavni zadatak je bio da se pobrine da niko ne nervira Johna. Jedna od stvari koja ga je stvarno nervirala je mnogo buke. Znate, i tome slično. Jednog dana bila sam tamo, bilo je to tokom leta, tako da su Petsi i deca bili u Michiganu, bilo je to leto od 95. verovatno jun ili jul. Bila sam u glavnoj spavaćoj sobi na 3. spratu, usisavala sam pod, što je bio moj posao. Završavala sam upravo sa tim usisavanjem. Dok sam to radila, John Ramsey je ušao u sobu, verovatno kroz garažu, popeo se stepenicama i isključio usisivač. Okrenuo se i otišao. Nije vam ništa rekao? Ni reči. Samo ga je isključio i otišao? Da, izraz njegovog lica je govorio više od 1000 reči. Da li ste nešto drugo uradili osim svog posla? Ništa nisam uradila, usisavala sam pod. I on je došao, isključio usisivač, ne govoreći ništa i otišao? Da, nije voleo zvuk usisivača. Ispričajte publici zloglasnu priču o varičelama. Da, to je bilo leto 95. Nekih verovatno 2 ili 3 nedelje pre nego što su otišli u Michigan. John Benet je imala 4 godine, trebalo je da napuni 5 godina tog avgusta i ona i Burke su oboleli od varičela. Bila sam tamo i čistila u kuhinji. Burke je bio gore i strašno ga je svrbelo. Svuda je imao boginje. Bio u krevetu, u svojoj sobi, puštao je video snimke na televizoru. John Benet je bila u TV sobi, sedela je za malim stolom u spavačici, radila je nešto tiho, na primjer bojila bojanku. Dijete očigledno imalo temperaturu i sedelo je tamo i bojilo. A Patsy je bila u kuhinji i telefonirala doktoru. Pomislila sam, ok, ona će da pozove doktora i da sazna šta da da deci, međutim razgovor je krenuo ovako. Znate, John Benet ima varičele i ima ovolike fleke na licu i moramo da se fotografišemo za otprilike 3 dana. Da li možete nešto da joj prepišete da se otarasi fleka? I onda nek mi neko kaže da je to majka koja je dete volela celim srcem. Kakav je bio njihov odnos, ako vam je poznato? Koliko sam shvatio, Ramseyevi su razgovarali pred bilo kim o bilo čemu, zato što su poslugu smatrali kao deo nameštaja. Pre svega, da li je to pošteno? I drugo, šta mislite, kakav je bio odnos Johna i Patsy? Pa to je relativno tačna procena. Neki su im bili bliski od drugih, kao što je dadilja, na primjer, ali što se tiče mene, bila sam nameštaj. Odnos je uglavnom bio ljubazan i pristojan. Bio je to poslovni odnos. A njih dvoje nisu baš bili ljubazni jedno prema drugom. Nisu se ponašali uopšte kao bračni par. Da sam ih videla negde drugde, pretpostavila bih da su poslovni partneri. Ona mu je bila više kao sekretarica, a ne žena. Koliko sam mogla da zaključim, dok sam nameštala njihov bračni krevet, posteljina nije bila izgužvana. Rekli ste mi u jednom drugom razgovoru da kada čistite kuće kod ljudi, možete tačno reći kakav je njihov seksualni život. Možda će vam ovo biti teško pitanje, ali rekli ste mi da verujete da Ramseyevi nisu imali intimne odnose. Pa koliko ja znam, a i od drugih ljudi koji su radili tamo, ne verujem. Barem ne redovno. Vikendom sigurno ne, jer sam ja tamo bila ponedeljkom. To nije bila ljubavna veza. Trenutno radim kod jedne žene i nikad je nisam srela. Znam njenu omiljenu boju, znam njene hobije, znam ime njene mačke, znam ime njenog muža, znam da su prilično nežni jedno prema drugom, znate, ostavljaju mala pisamca jedno drugom, neke male poruke, male sitnice, stvari sa srcem po cijeloj kući. I mogu vam reći u suštini kakav je njihov odnos i kakvi su ljudi, a nikad ih nisam srela. A ipak, kada je reč o Johnu i Patsy? To nije bila ljubavna veza. I još nešto mi se učinilo čudnim. Kada je Patsy bilo najgore, bila je stvarno bolesna, bila je u bolnici, imala je operaciju, išla je na hemoterapiju i bila je veoma blizu smrti. Njena majka Nedra je bila ta koja je sedela u čekaonici sa brojanicom dok je Patsy bila na operaciji i bila je stalno pored nje, a John Ramsey nije bio. Kada je ova tragična priča izašla na videlo i ljudi počeli da pričaju i kada ste gledali postupke Johna i Patsy Ramsey kao i svi mi, šta vam je prošlo kroz glavu?
Koliko brzo vam se, nakon tragedije i pronalaska tela devojčice, javila boulderska policija? Boulderska policija me kontaktirala, mislim da je to bilo krajem februara, a ubijena je u decembru. Kakva je bila vaša reakcija kada ste čuli da je devojčica brutalno ubijena? Moja reakcija je bila možda malo drugačija. Bila sam van Kolorada. Tog popodneva sam prisustvovala sahrani moje bake. Prespavala sam u maminoj kući. Moj dragi me odavde zvao telefonom. On ne prati baš pomno moj poslovni život i mislio da i dalje radim za njih. Zato što je nazvao i rekao: kada radiš kod Remzijevih? Ja sam se iznenadila: kod Remzijevih? A on je rekao: da, kod Johna i Peci. A ja sam rekla: ne radim tamo već 1.5 godina. I onda mi je saopštio: neko je ubio John Benet. I u tom trenutku doživjela sam šok. Moja majka je sekund nakon toga uključila televiziju, ima kablovsku, i pojavile su se lokalne vesti i prikazali su sliku kuće. A ja sam pomislila: o Bože, ovo je stvarno loše. I pitala sam svog dragog: da li policija zna ko je to uradio? A on je rekao: pa i ne baš. I ispričao mi je deo onoga što je znao. Taj razgovor se desio 27. decembra. Moja prva pomisao je bila da to dete nije ubio neki stranac. Zašto ste tako mislili? Nekakav unutrašnji osjećaj pre svega. Ali i sada, više nego tada, ja sam spremna da se kladim na sve što imam, da stranac nije ubio John Benet. Način na koji je ta kuća zamišljena to otežava. Mislim, bilo bi jako teško. Moguće je da postoje ljudi koji su profesionalci, ali tada bi oni uradili posao profesionalno. Ima mnogo nekih sitnica koje doprinose tom mom uverenju. Niko ko nije poznavao tu kuću zaista dobro nije mogao to da uradi, a da ga ne primete. Nije moguće, to je jednostavno fizički nemoguće. Morali biste da znate neke detalje, sitnice, kao na primjer kada uđete u sobu i pritisnete prekidač, svetlo se ne pali. Jer znate, kada je soba preuređena, postavili su plafonski ventilator, jedan od onih metalnih bez sijalice. Jedini izvor svetla u sobi John Benet bila je lampa između 2 kreveta. Znači, morate fizički da prođete kroz sobu i uključite je. Ne uključuje se ne prekidač. Prekidač je služio da se uključi luster koji je uklonjen da bi se na njegovo mesto instalirao plafonski ventilator. Toliko se pričalo o takozvanoj tajnoj sobi, maloj sobi za koju retko ko zna. Linda Hoffman Pugh, koja vas je zamenila, jednom je rekla da nije znala da ta soba uopšte postoji. Šta je sa prostorijom u kojoj je pronađeno telo devojčice? To je vinski podrum. Tako je izgrađen. Mislim, nema prozora i to. Kad sam zadnji put bila u toj prostoriji, u njoj nije bilo ničega, bila je prazna. Nije korišćena za skladištenje, nije korišćena ni za šta. Bila je puna vlage. Bilo šta što biste stavili tamo bi se ubuđalo. Zato ništa nije ni držano u toj prostoriji. Ta prostorija nije skrivena, ali nije baš ni vidljiva na prvi pogled. Prostorije iz koje se ulazi u nju je kotlarnica. I obe prostorije su mračne. U njih niko nikad nije ulazio osim možda Burka. Burk je povremeno boravio u podrumu i imao je dole neki svoj voz. On je bio jedini koji se igrao u podrumu. Peci je retko kad išla tamo. Sišla bi u podrum da uzme što god joj trebalo, ali nije volala da ide dole. A John Benet se plašila podruma. Bilo je hladno, bilo je vlažno, bilo je natrpano i mračno. Uglavnom, članovi posluge su bili jedini koji su tamo silazili. Zapravo sam ja ta koja otkrila da tamo postoji sef. Peci nije ni znala da on postoji. Jednog dana tu smo bile Suzan, ja, Nedra, Peci. Suzan je bila dadilja? Da. I deca su se igrala u jednoj od drugih soba. Dole je bio zamrzivač, čistili smo ga i sređivali podrum. I ja sam ga ručno čistila. I kako sam izlazila iz te prostorije da ne bih ispraljala ono što sam očistila, ušla sam u vinski podrum unazad, dok je iza mene bio usisivač. I onda sam odjednom ugledala stari sef na podu. Bio je prekriven strugotinama i bojom i dugo nije bio korišćen. Kad sam ga očistila, otišla sam do Peci i pitala: da li ste znali da se ovde nalazi sef? A Peci je rekla: ne, nisam znala, John verovatno zna. Možda bi trebalo znati da ga odšrafi i izvadi. Koliko ja znam, nikada nije korišćen. Nikada nije bilo ničega u njemu. Kad sam ga pronašla, delovao mi je kao da ga godinama niko nije ni pipnuo. Ono što do sada niste rekli, priče koje niste ispričali, to mi sad ispričajte. Jedna stvar za koju sam mislila da je zaista čudna kada sam prvi put tamo radila, njihova najstarija ćerka Bet poginula je pre nego što sam počela da radim tamo.
Imala sam dosta smrti u svojoj porodici, mnogo članova porodice je umrlo, većina njih prerano. I naravno na poleđini mojih fotoalbuma obično imam kolaž fotografija, kao na primjer slike svog oca. Najgore stvar kojom se može desiti je da izgubite dete. Nastane rupa koja se nikada ne može popuniti. Nakon što je Beth poginula, John je napisao pesmu pod nazivom Tatina devojčica, koju je držao na svom noćnom stočiću, gde je svake večeri stavljao sat i sitniš. Tu je mogao da je vidi svaki dan. John nije imao mnogo slika druge ćerke Melinde i sina Johna Andrewa u blizini, samo fotografije Beth, pa čak i u svom kupatilu. I John je imao taj kolažni ram sa slikama Beth, iz vremena kada je bila mala, pa kada je bila navijačica i tako, što samo po sebi nije ni malo čudno, posebno ako znamo da je ta devojka poginula. Međutim, on je taj ram držao u svom kupatilu. U početku čak nije bio ni okačen na zid. A onda kada je kuća poplavljena, o čemu ću vam pričati kasnije, inače kuća je poplavljena tokom praznika za Dan zahvalnosti zato što je postojao problem sa prozorom i slavinom. Slavina se aktivirala i poplavila kuću. Na sreću, voda je nekako preskočila tu sliku. Svuda je bilo vode, samo oko slike ne. Ipak, to mi je nekako delovalo malo čudno. Ko drži sliku svog mrtvog deteta u kupatilu? Imate li još takvih priča? Pa da, recimo ta poplava. To je bilo zanimljivo. Šta se u stvari desilo? To konkretno kupatilo je bilo Johnovo kupatilo. Svako od njih je imao svoje kupatilo. John svoje, Patsy svoje, a deca svoja. I niko nije koristio tuđe. Johnovo kupatilo je bilo totalno čudno, kao i način na koji je postavljeno. Kao što sam već rekla, bila je tu velika hidromasažna kada i imala je držač za tuš koji je montiran na bočnu stranu kade. Ručke su bile dugačke, tanke ručke. A svuda oko kade su bili prozori. I bio je raspust za Dan zahvalnosti, bilo je toplo. Moler Jay je farbao zidove i ostavio otvoren prozor da bi se sve to osušilo. A onda se desila jedna od onih velikih oluja. Vetar je otvorio kapak, tek toliko da udari u tu ručku na slavini i pokrenuo toplu vodu. Tuš je bio okrenut ka kupatilu i voda je lila pravo na pod, topla voda. 3 dana je to trajalo. Ja sam došla tek u ponedeljak posle Dana zahvalnosti, popela sam se gore i bilo je kao u sauni. Čula sam kako voda teče i pojurila da isključim. Nisam ni bila svesna kolika je šteta učinjena. Očistila sam to najbolje što sam mogla i onda sam počela da gledam po kući da vidim gde je sve voda otišla. Doprla je čak i u Petsinu dnevnu sobu. Prošla je kroz plafon i u kupatilo Johna Andrewa dole, sve do kupatila za goste na prvom spratu. Zamislite, napravila je štetu od $20.000. Par dana pre toga sam kupila paročistač koji sam slučajno tog trenutka imala u autu. Mislila sam da je bolje da to očistim jer su Ramseyevi trebali da se vrate u grad, ali zbog magle u Atlanti nisu mogli da lete nazad tog dana. Otišla sam da nazovem Johnovu kancelariju i pogledala u gornju fioku njegovog radnog stola da vidim da li mogu da pronađem vizit kartu za Access Graphics. I kad sam je našla i okrenula taj broj, nisam mogla da dobijem spoljnu liniju. Radila sam u toj kući skoro 2 godine u to vreme i nisam znala da morate da okrenete 1 da biste dobili spoljnu liniju. Mislila sam da se možda jedna od žica pokvasila ili tako nešto jer nisam mogla da dobijem ton za biranje. Onda sam ušla u auto i našla govornicu i pozvala njegovu sekretaricu za koju mislim da se zvala Lori. Lori Wagner. Tako je. I pozvala sam tu njegovu sekretaricu i dobila sam i objasnila sam situaciju i objasnila sam joj da imam problema sa telefonom. Rekla je, nazvaću vas ponovo. I ona me pozvala i rekla mi da pogledam okolo. Učinilo mi se da još uvijek čujem vodu kako teče, ali ispostavilo se da je to bila toplota pare. Pošto je prozor bio otvoren, natopio se i nisam mogla da ga zatvorim. A bilo je 8 ujutru. Sve u svemu provela sam ceo dan tamo. Posebno u sobi Johna Andrewa. Ona je bila u najgorem stanju, bila je poplavljena. Koristila sam paročistač da izvučem vodu. Oko 8 sati uveče, nakon što sam tamo provela celih 12 sati, Ramseyevi su stigli kući. Silazim niz stepenica, Patsy mi kaže, šta? Ti još radiš ovde? Ispričala sam joj kakva je situacija pa su krenuli gore za mnom. Prvo što je John uradio, svaki put kada bi ušao u kuću, bilo je da izuje cipele. Nikada nije nosio cipele u kući. Nikad. I sećam se da smo otišli do glavne spavaće sobe i pokazala sam im kupatilo i šta se dogodilo. I rekla sam da ne mogu da zatvorim prozor. I tada John ulazi u kadu.
Trgnuo je one venecijanere i zalupio prozor. Stoji tamo u kadi bos u čarapama. Ja sam uklonila naravno većinu vode, ali ne i onu koja se uvukla između pločica. I on je pokosio noge. I bio je stvarno van sebe od besa. Moglo se to vidjeti na njegovom licu, kao da su mu oči promenile boju koliko je bio ljut. Ali on ima ekstremnu samokontrolu i ako ga ne izazivate, neće pokazati bes. Međutim, tada sam ga pogledala i pomislila, ovaj tip je tempirana bomba. Iako to nije ispoljavao, samo je potpuno mirno rekao, čoveče, otpustit ću Jaya odmah, ima da mi plati za ovo. A na koji način je Jay bio kriv? Pa zato što je ostavio otvoren prozor. Jay je zaboravio i ostavio prozor otvoren i kada je vetar dunuo, prozor se otvorio i pustio je vodu. Da li je Jay otpušten? Zapravo nije. Osiguranje je pokrilo troškove i pretpostavljam da je John zaboravio na to. Jay je imao neku nesreću u drugoj kući i dao je otkaz, ali vidite, Remzijevi i ne razmišljaju o ljudima osim kad ih nešto nervira. Što se tiče Jaya, njemu je bila potrebna čitava večnost da okreči fasadu kuće. Bio je malo spor, znate. Bilo je leto i bilo je vruće, a on je poskidao sve komarnike. I Burk nije mogao da otvori prozor i da udahne vazduh jer nije bilo komarnika. A Burkov prozor nema terasu ispred, što bi značilo da bi pao pravo na zemlju i baba Nedra mu nije dozvoljavala da bude gore na spratu sa otvorenim prozorom. I žena je bila jako uznemirena zbog svega toga. Rekla je, koji klinac čovjek ne može ni prozor da otvori. Tada su Remzijevi pokušali da Jaya malo ubrzaju. Također su tu bili i drugi majstori koji su radili unutra, lepili tapete i farbali. A onda su htjeli da preuzmu da rade fasadu i Jay se naljutio. Nisam sigurna šta se sve dogodilo s tim. Znam da je bilo pretnji tužbom i sa jedne i sa druge strane, nisam sigurna šta je bilo na kraju. Koja je najbolja ili najjezivija priča? Da li ste ih poznavali kada su išli na takmičenja za mis? Pričajte mi o spavajućoj sobi male devojčice. A da, najbolja priča. Dakle, ovo je bilo odmah nakon što sam otišla. Patsy je prijavljivala John Benet za takmičenje. Videla sam prijavu na radnoj ploči u kuhinji. Posljednji put kada sam videla John Benet, bio je ponedeljak i spremali su se za fotografisanje. Patsy je otišla gore i izvadila sve njene male haljine i kostime. Povela i John Benet gore, ali ja sam želela da porazgovaram sa Patsy, da joj kažem da želim slobodno leto i da predložim da druga žena radi u toku leta, jer sam već počela da se distanciram od njih u to vreme. I kao što rekoh, ona je odvela John Benet gore i tamo su joj napravili frizuru i stavili šminku i otišli su. Ostavila iza sebe trag od odeće koje je ispadala iz ruku dok je odlazila u žurbi. Tako da sam ja skupljala tu odeću i modne dodatke i slično, a one su otišle i nije ih bilo satima. I nikad više nisam videla John Benet. Otišle su na izbor za mis? Ne, otišle su na fotografisanje. Sećate se slika gde je John Benet u kupaćem kostimu sa onom malom patkicom na naduvavanje. To je bilo to fotografisanje. Videla sam je onog dana kada je fotografija napravljena. Tada sam je posljednji put videla živu. Po vašem mišljenju, da li su izbori za mis imali malu ulogu u ovome ili nikakvu, ili čak veoma značajnu? Pa ta takmičenja su bile veoma značajna. To je bila stvar prestiža. Čula sam za to odmah nakon što su se vratili tog leta 95. od Susan, koja je već napustila posao jer im više nije bila potrebna od kad je John Benet krenula u vrtić. Ali ona je bila moja prijateljica i nazvala me i pitala da li može da vidi decu jer je još uvijek u kontaktu sa njima. I ona je otišla da ih vidi. I razgovarala sam sa Susan sljedeće nedelje i ona je rekla da, otišla sam da vidim decu. I dodala je da planira da odvede John Benet u McDonald's jer je John Benet obožavala McDonald's više nego išta na celom svetu. Međutim, Susan mi je rekla da je od John Benet čula upravo ono najtužnije. Kada je otišla po decu i rekla ajde da vas vodim u McDonald's, John Benet je pogledala hladno i rekla onaj ko jede u McDonald'su ugoji se. Zar mi niste jednom pričali kako su jednu od njenih soba zvali soba za izbore? Zapravo je to bila originalno Melindina spavaća soba. Vidite, John Benetina spavaća soba je bila pored Burkove kad sam prvi put došla da radim tamo, a to je bilo pre renoviranja. I delili su kupatilo. Ova soba o kojoj me pitate bila je opremljena za Melindu i Bet. Imala je 2 kreveta i zvala se ružičasta soba jer je uglavnom bila u roze boji. John Benet nije htjela da spava u svojoj sobi jer je ružičasta soba imala televizor i videorekorder. Tako da su John, a ponekad i Patsy, pošto John Benet nije dobro spavala, uspavljivali devojčicu tako što je stave u krevet sa flašicom i puste video snimak.
i zato je ona počela redovno da spava u toj roze sobi, pa su onda nazvali njenom sobom. Mala soba pored Burkove postala je Melindina soba, ali naravno Melinda je samo ponekad dolazila u posetu. Bila je u školi za medicinske sestre, tako da je retko dolazila u kuću. I od onoga što sam kasnije saznala od Susan, ta Melindina soba postala je soba za izbore. Dakle, to je prvobitno bila John Benejina soba, ali nije htjela da spava u njoj jer nije imala TV. A zašto su je nazvali soba za izbore? Pretpostavljam zato što su tamo držali sve njene kostime i odeću, njene krune i njene trofeje. Ali ja to lično nisam tako doživljavala jer sam u to vrijeme već otišla. Susan mi je rekla. Mislim, ovo dete je imalo 3,5 godine. Bila je u vrtiću ujutru, imala je časove muzike, imala je časove plesa. Jadna devojčica je bila toliko zaposlena svakog popodneva, iako je imala samo 3 godine. Pas Jacques, John Benein pas, dati komšijama preko puta. Mnogo ljudi se pitalo gde je bio pas te noći. Pas je ostavljen u komšiluku jer su komšije navodno zavolele psa i zato je pas živeo tamo. Šta nam možete reći o psu? Pa kao prvo, Patsy nije volela pse i nije želela da John Benet ima psa. Međutim, John je rekao Patsy da nabavi John Benet psa. John je odlučio da se nabavi pas i Patsy je odabrala Bišona. Kupila ga je u prodavnici kućnih ljubimaca, zvao se Jacques, bio je preslatko ko vrđavo štene. Ovaj pas se nije baš dobro snašao, imao je tendenciju da mokri po kući. Bio je prilično odbačen i smešten na drveni pod na dnu spiralnog stepeništa i kod bočnih vrata sa terase. Jednog dana pas je odveden kod veterinara i vratili su ga. Ali pas koji je otišao kod veterinara bio je manji od psa koji je doveden kući. Sljedeće nedelje sam došla i pitala Patsy šta se desilo sa Žakom. A ona je odgovorila, psst, nemoj nikome da kažeš, niko drugi nije primetio. Ispostavilo se da je prvi pas imao neku genetsku grešku, neku vrstu bolesti jetre ili tako nešto i da je umirao. Psu je bilo loše, pa je pozvala prodavnicu kućnih ljubimaca i zamenila ga prije nego što je iko bilo šta primetio. Još nešto. Mislim da su prvog leta 1994. godine odveli psa sa sobom u Michigan. Patsy se brinula za psa, John nije preuzeo nikakvu odgovornost. Tolerisao ga u najboljem slučaju. Daj Bože da ga je bar jednom pomilovao. Ne znam sa sigurnošću, ali mislim da su se otarasili psa, jer su, kada su bili u Michiganu, bili zauzeti takmičenjima. Radili su tamo sve i svašta, a psa nije imao ko da čuva. Mislim da su ga dali komšijama kada su odlazili na leto, jer nisu htjeli da se muče sa psom. Za njih je dobar život značio što manje cimanja. Isto tako je bilo i sa John Benet, na primjer. Nije dobijala nikakvu naklonost kada je bila mala, osim možda od dadilje. Sve dok nije počela da nastupa na tim takmičenjima, bila je bazično ignorisana. U jednom trenutku John se žalio, jer je jednog jutra morao da je obuče, pošto je Susan bila van grada. Nije mogao da pronađe ni jedan odevni predmet koji bi odgovarao iz razloga što je John Benet tada nosila odeću koja je Burku bila mala. Vidjeli smo toliko fotografija i video snimaka ovog deteta koje nosi odrasle, ženske, seksi kostime. Znate li nešto o nekim kostimima za noć veštica? Da, bila je noć veštica, verovatno 94. godine. I John Benet je imala zapravo baš sladak kostim male veštice, znate, crna haljina, šiljati šešir, imala je neke narandžaste ukrštene pruge i neki mali plašt. I rekla je, ja ću biti veštica za noć veštica, ali neću biti loša veštica, bit ću dobra, seksi veštica. Rekla je dobra, seksi veštica sa 4 godine. Znate, većina dece bi samo rekla, ja nisam loša veštica, ja sam dobra veštica. Ali onda je Patsy ušla u sobu i rekla, da, ona će biti seksi veštica. A šta je sa onom haljinom koju ste mi pomenuli, u kojoj je izgledala kao mala Šveđanka? Ta haljina je bila apsolutno divna. Bila je malo preterano ukrašena, ali je bila potpuno divna. I John Benet mi je pokazala, onako kao što to rade male devojčice, bila je to njena mala uskršnja haljina. I pomenuto je da je plaćeno oko $90 za ovu haljinu. I vodio se neki razgovor o tome kako je Burke tog dana pitao svoju mamu, pošto ga je vodila na uskršnju službu, mama, jesam li ja debeo? A ona je rekla, ne, zašto? A on je odgovorio, pa šta nije u redu sa mnom, svi vrište i oduševljavaju se zbog nje. Naravno, on je mislio na John Benet u toj haljini, kako je ona tako savršena. Ali ubrzo nakon toga, mislim da je to bilo sljedeće nedelje, išli su u kupovinu. Slučajno su se našli u Walmartu. Ako ste nekada bili u nekoj takvoj prodavnici, tamo obično imaju odeljenje sa tkaninama
I onda obično postoje primjeri odeće koju neko napravio od tih tkanina, haljinu ili pantalone ili tako nešto. I neko je odvojio vreme da napravi istu onakvu uskršnju haljinu koju je nosila John Benet i ta haljina je visila izložena u Walmartu. Nedra i Peci su bile besne zbog toga, zato što ih je prodavnica Walmart uvredila tako što je izložila istu haljinu kako je imala njihova devojčica. Sada ćemo preći na temu policijskih razgovora i o knjigama pored kreveta. Jedna od priča koju smo objavili bila je o knjizi Johna Douglasa Lovac na umove, koja se vidi na fotografijama sa mesta zločina. Znate li nešto o knjigama pored kreveta Ramseyjevih? Pa oboje su imali gomilu knjiga u uglu pored kreveta, iako su imali noćne ormariće. Prvobitno noćni ormarići nisu bili tamo dok nisu preuredili gornji sprat. Pa čak i kasnije. Obično su samo bacali knjige pored. Dakle, odmah je bilo jasno ko šta čita. Na Pecinoj strani su bile knjige, poput pesama za žene, kolekcija Mary Higgins Clark, ženskih romana, neke od njih sam čak i pročitala. Sa Johnove strane kreveta je obično bila neka vrsta napetog trilera. Imao je tendenciju da kupuje knjige prema brojevima, mislim na ono što je broj 1 na listama bestsellera. Povremeno bi to bilo nešto poput 7 navika uspešnih ljudi, neke finansijske stvari, ali generalno najčešće je kupovao neke napete thriller romane. Znači, čitao je sve što treba. 2 meseca nakon smrti devojčice dolazi bolderska policija. Kako su dospjeli do vas? O čemu se tu radilo? Kroz šta ste prošli? Recite ljudima koji nas slušaju svoje utiske o bolderskom supu i kako vam se sve ovo činilo. Već je prošlo 1.5 godina kako nisam radila kod Ramseyjevih. Susan me je pozvala na fiksni i rekla, policija te traži. Rekla sam, pa dobro, ne krijem se. A ona je pitala, da li je u redu da im dam tvoj broj? I ja sam rekla, dobro, daj im. I to je to. Zanimljivo je da to kažete, jer kao što znate, tu su Michael Tracy i njegov dokumentarni pokušaj da ispriča priču kako su Ramseyjevi bili meta istrage 15 minuta nakon što je policija ušla u kuću. A koliko brzo nakon John Benetine smrti dadilja Susan postaje meta bolderske policije? To je bilo negde u februaru, ali kada sam ja otišla na informativni razgovor, najupečatljivije pitanje je bilo zašto oni neće da razgovaraju sa nama. Mislite na Ramseyjeve? Da, mislim na Ramseyjeve, ali... Šta ste im rekli kada su vas to pitali? Rekla sam im da zaista ne znam, jer su bili veoma slobodni da razgovaraju sa svima ostalim u svemu drugom. Većina pitanja na tom razgovoru odnosila se na Ramseyjeve, bilo je prilično površno. Pitali su me o posjedovanju određenih cipela i takve stvari, ali većina toga, koliko se sećam, bila su pitanja koje su se direktno odnosila na Ramseyjeve. Samo su me u vezi njih ispitivali. Čak me nisu ni pitali gde sam bila tog dana. Da li se sećate nekih konkretnih pitanja koja su vam postavili o Ramseyjevima? Pa bilo je pitanje u vezi noćnog mokrenja. Pitali su me da li znam da su ta deca piškila u krevet i ja sam rekla da. I pitali su me da li je to neobično, ja sam rekla ne. Ali bilo je čudno što je John rekao da on ne zna ništa o tome. Ako neko ko tamo jednom nedeljno čisti zna, kako to da roditelj to ne zna? U više navrata ste rekli da je u toj kući bilo mnogo nesrećnih ljudi, mnogo nesrećne dece. Pričajte nam o tome dok se polako približavamo kraju ovog našeg razgovora. Ono što mi se učinilo čudno u vezi sa tom kućom i sa tom porodicom je bilo to što je John Benet zapravo bila jedina osoba koja je bila radosna. Znate, smejala se, pokazivala sreću. Nedra nije posebno volela Boulder. Uvijek je pričala o njihovoj kući u Atlanti i o tome što je Patsy tamo renovirala, sve vreme hvaleći jug i ističući kako je Boulder tako nazadan. Patsy Boulder nije toliko smetao, ali stvari nisu bile baš sjajne, imala je rak i probleme. Posle toga je bila opsednuta rakom, sve se vrtelo oko toga. A onda Burke, njegov svet su bili njegovi prijatelji i živeo je nekako u svom svetu. U suštini imao je cijelu jednu grupu prijatelja i oni bi tu ponekad i prespavali. John Benet nikada nije dovodila kući drugarice da prespavaju. Povremeno bi ona spavala u kući svoje drugarice, ali to joj nikada nije bilo uzvraćeno. I ja sam smatrala da je to malo čudno, recimo Daphne White. Ćerka Flita i Prisile? Da, ćerka Flita i Prisile, Daphne, bila je u kući nekoliko puta i bila je jedno simpatično dete, ali nikad nije prespavala, što sam smatrala čudnim, jer obično male devojčice žele tako nešto. I ponovo ću reći, John Benet je bila jedina srećna osoba u toj kući. Bila je kao zračak sunca. Bila je potpuno divna. Ona je bila zaista jedno prelepo malo stvorenje.
Pričajte nam o onom prozoru koji se stalno pominje. Ja sam možda samo 40% sigurna u ovo, jer nisam bila toliko u toj prostoriji. Pre svega, ako biste hteli da provalite u tu kuću, uradili biste to kroz bočna vrata garaže. A što se tiče onog podrumskog prozora sa rešetkom, ako biste pomerili tu rešetku i spustili se kroz taj prozor, prvo što bi se desilo je da siđete u veoma mračnu sobu. Dole su bile police za knjige pune stvari, a odmah ispod toga je bila ona velika korpa sa onim ogromnim uskršnjim zekom u njoj. Ta soba je bila pretrpana, bila je u haosu i bio je mrak. Uopšte nije idealno mesto da bilo šta unesete ili iznesete. Ali isto tako, prala sam te prozore u podrumu više puta. Po mom sećanju, imao je malu rezu na vrhu i otvarao se prema vama. Kad su organizovali onaj obilazak kuće, otvarao se drugačije. Nisam sigurna kada je to promenjeno. Moglo je da se promeni mnogo pre ili dan ranije. Gotovo sam sigurna da su promenili način na koji se taj prozor otvarao. I na kraju malo uvida u ličnost tašte Nedre Poe u trenucima kada bi John Ramsey krenuo na posao. U stvari, baba Nedra je bila luda. Zaista sam je voljela. Bila je totalno cool dama. Sećam se mnogo puta, bila sam tamo kada je John odlazio na posao. On bi upravo odlazio, a ja bih ušla u kuhinju i spustila moje kofe. I jedna od Nedrenih omiljenih fraza bila je: Johne Ramsey, idi i zaradi taj novac. John Ramsey je već izgubio jedno dete. Ne mogu da zamislim da neko ko je prošao kroz taj bol namerno sebi nanese bol drugi put. Ne mogu to da zamislim. Jednostavno ne mogu. Njegova podsvest je znala taj bol. To je najgori bol ikada. Njegova podsvest bi ga zaustavila. Kogod je ubio John Benet, to nije bio John Ramsey.